kao prikolicena tovarena sa kominem, znači po necenim, negde oko 3 tone da ima. Sad će vidimo kad stignem tamo će izmerimo. I to je to. Znači, izlazak iz sela, sad već ulazim na glavni put i stajem uvek da proverim. Čisto se proveri tovar, prikolica, gume i tako to. Samo je problem što... Mali problemčić, nije to neki veliki problem. Treba da bude problem. Evo, kako to izgleda. Malo je mokro. Malo je mokro jer morao sam da bacim vodu. Neće pumpa, ne može pumpa da ga teram mnogo suvo. I malo je kvašeno sa vodom. Znači, nema tu neki veliki procenat vode. E sad ovaj tamo što prima, on... Uglavno je jedan dobar čovjek, ali nikad se ne zna, može neki da malo i da zapira nešto. Pa sam ja u tom slučaju sam... Poneo sam dve flaše vino, da ću mu tutnem ako... U svakom slučaju ću mu tutnem i da zapira i da ne zapira, nebitno. Dobar, jedan što je stalno u većini slučajima dobar čovjek. Tako da korupcija... da korupcija ovdje funkcioniše. To je to. Znači gume se proveravaju. Dobro, dobro se... Oho! Dobro je. Zapre. Prikolica ovdje. Dobro. Vegive su nove, ima dve nedelje stare, vegive su, eto, imam 7 km odavde, tamo ću se uključiti isto kad stignemo u distilleriju, da vidimo ovog dečka. Kako je šef? Tjana? Štefe, imam peti gadova. Kako si za ti? Se 2013, ili pa etiket me se 2013. 2013, ovaj. Se vio, a? To je gut, a? Je se pa. Je se pa. Ifo gut, a? Možem bjan me, a pa, a? Se je subjektiv, se le gut. Kako ima voda? Znači ovo je mjesto gdje završavaju sve komine. Ko ti zna koliko tona ima tu to? Onamo vidi se od neku farmu svinje, od svinjsku neku farmu, izbacuju džubre. Znači ne da smrde,
nego užas Božji. I sad oni mešaju, ovde uzimaju ove komine i mešaju se ovo đubri i prave... Za đubre. Ajde. Ovo će li gove? To neće li gove? Ajde ovaj. Ajde ovaj. Je poje. Jop, jop, jop. Evo. Kraj. Evo. Ovo ga protresemo. Evo. Dobre. Hvala se. E, vidi se kako je mokro moja, evi ga. E, višovi su vi tamo presavani. A ovo moje je mokro, ali šta da radim? Šta da radim kad moram da ga mokrim? E, znači ja sam cenio... A mora da ima 2000 i 700. 700 kg. To ima neka procena. E, sad ćemo da imamo. E, ne da smrdi, da begam. Znači, begam ne da smrdi na svinje, nego... Užas Božji, ne može se trpi. Evo ga i dečko vamo sa utvornom lopatom, znači on uzima... Uzima ono džubre od svinje i tamo ga meša. I sad u kom odnosu to oni to mešaju, nemam pojma. Evo ga, to je prošlo godišnje, vidi se kako je izgorelo. I to može direkt sad da se uvijem od stavu. Preko se spuštene batere, dobro. Evo, lepo. Ovo je zemno vazdobo. Ođivo je se pomer, više od desovo postrojenja za destilaciju. Znači tu se ubacuje ovaj... Ne ubacuje se komina, nego... Talog od vino. To se isto daju, to se distiliše. Ajde, dečiče, ajde, gubi se. Na Lamborghini. Evo. Ajde, merci, tout à l'heure. Ajde. Ima memu ga nabijem, koje sam stava voja, deba te budalu tijeva? Ne mogu je u rekvers da idem. E, sad vidimo koliko ima. Gledaj, 2820 kila, evo vas, da idem. Na sunce da stane. Koji sam ja procenitelj, bečo? Okej. Gledaj ga. Brut. 6200, tare 3380, net 2280 kilograma. Znači za 120 kila sam se ziznuo. Ali pa to sam ga procenio. I toliko zbor, nema šta više da priča, idem sad da vraćamo se i nastavljamo istim tempom. I čime i za sutra posle.